Želimo da asfaltom stignemo do svake kuće. Često citiram ove reči gradonačelnika Pirota Vladana Vasića kada govori o ulaganjima u infrastrukturu i ravnomernom razvoju grada i pirotskih sela. Posle Gnjilana aktuelni su radovi u Trnjani. Menja se vodovodna mreža u jednoj ulici koja će potom biti asfaltirana. Uvek gde asfaltiramo, prvo proverimo da li su vodovodne mreže u stanju i potrebi da se menjaju i to uradimo ako treba, ako ne, radimo bez toga. Ovde će naravno u planu je biti uvedena i kanalizacija i mi već intenzivno razgovaramo sa meštanima i pravimo planove kako da u toku ove ili najkasnije u proleće sledeće godine počnemo uvođenje kanalizacije za sva sela na kružnom putu. Da podsjetim da na kružnom putu Poljska Žana ima poodavno kanalizaciju, da smo u Krupcu poodavno uradili kanalizaciju, da je u Izvoru završena nedavno, a da Trnjana, Mali Veliki Jovanovac i Veliko Selo i Berilovac očekuju kanalizaciju. I mislim da je najizvesnije da počnemo da radimo u Velikom Selu i u Berilovcu, s obzirom da Veliko Selo treba da priključimo na postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje je već napravljeno u Krupcu. Berilovac će ići delimično na gradsku kanalizaciju, a ovde u naselju Trnjana treba da uradimo i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, a da onda druga sela, Mali Veliki Jovanovac, priključimo na taj objekat. O tehničkim detaljima projekta u Trnjani govorio je direktor vodovoda Zoran Nikolić. Evo i u selu Trnjana se radi zamena vodovodne mreže. Ukupna dužina ovog kraka ili ove ulice je negde oko 300 metara, a vrednost posla je 2 miliona i 700.000 dinara. Naravno, to je investicija javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. I ovo je još jedno selo gde mi radimo. Pre toga samo da vas podsjetim da smo upravo završili tri ulice ili tri kraka u selu Gnjilan. Posle ovoga se vraćamo opet ka gradu, znači Radnička, Kosmajska ulica, do kraja godine stvarno ima mnogo, mnogo posla, ali kažem, ovo je značajno da evo i ova sela na kružnom putu dobijaju i novu vodovodnu mrežu, dobit će asfalt i kao što ste čuli, naravno da planiramo i da sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju. Izuzetno srdačan doček za gradonačelnike i njegove saradnike, najbolji je pokazatelj koliko meštanima Trnjane znači ovaj projekat. Ovo nam nije prva akcija, mi imamo nekoliko akcija koje smo izveli u selu i zahvalni smo gradonačelniku i direktoru vodovoda koji nam obilno pomažu. Ako smo malo selo, dosta se ulaže, nasipali smo do groblja, sad renoviramo salu, menjamo ovaj vod, onda ide asfalt, tako da imamo puno akcija i drago mi je da se u ovom malom selu dosta ulaže i to košta, mora da znamo. U Trnjani trenutno živi stotinak meštana. Imaju veliku, lepu školu sa 70 ari placa na kojoj propada krov. Kako istakao predsednik Saveta mesne zajednice Trnjana Ivan Mančić, u saradnji sa lokalnom samoupravom pokušaće da sačuvaju ovaj objekat od propadanja.